Maturanti srednjih škola trebali su da budu prva generacija koja će da polaže državnu maturu. Zbog pandemije i izmenjenog načina pohađanja nastave poslednje tri godine, Ministarstvo prosvete odlučilo je da ove i naredne godine sprovede pilot projekat. To je predviđeno da se realizuje u narednoj nedelji, Tri dana traje. Prvoga dana, 5. aprila, polaže se srpski jezik i knježevnost i to polažu svi učenici svih srednjih škola i svih gimnazija. Drugoga dana, svi učenici svih srednjih škola polažu matematiku. Jedino matematiku ne polažu učenici srednjih škola, koji su u toku školovanja imali samo dve godine po dva časa nedeljno, a sve one druge škole koje su imali tri ili četiri godine matematiku polažu matematiku treći dan je četvrtak to je posle nama dođe 5. i 6. odnosno 7. april taj poslednji dan oni položu izborni predmet za vrnjačke maturante izborni predmet biće ruski jezik, hemija, geografija, istorija, engleski jezik ili biologija Državna matura koju će polagati naredne nedelje, odnosno to pilotiranje, za njih nema značaj kao ni sertifikat da dobiju završetak ovog školovanja, niti da se to evoluira na neki način da imaju uslovu upisa fakulteta. Ali je značajno da se svi pre svega more odazvati tom ispitu, značajno je da svi se potrude da maksimalno dobro odrade, a ono što je zadatak na svima nama, na svim školama, na svim kolegama, da na neki način motiviš učenike. Ta motivacija odnosi se u smislu da učenici koji dobro odrade taj svoj ispit, maturski ispit, odnosno to drugo pilotiranje, budu nagrađeni sa ocenom. Iako pilot projekat državne mature neće uticati na ishod mature koju će vrnjački gimnazijalci polagati u maju, značaj ovog testiranja je veliki. Generacija koja je sada četvrti razred, drugi razred je završila u martu mesecu. Prošle godine kada su bili treći razred, cela školska godina je bila vrlo specifična. Bili su delovi nastave kada su bili kompletno online, kombinovanom modelu. Ova školska godina je isto započeta na taj način. Mi kažem, možemo reći da bukvalno tri školske godine, oni nisu imali regularan način školovanja kako bi trebalo da izgleda. Tako da a, sigurno ne očekuje niko, ne samo od naših djaka, našeg gimnazije, nego uopšte od sve od kompletne generacije neke izuzetne rezultate. Ali jeste to neko, da kažem, jedan test da se odmeri. 4., 5. i 6. april za vrnjačke maturante. Ta tri dana će biti nastavna dana. Nastavna će se odvijati, pošto smo mi prepodnevna smena, od pola 8 do, da kažem, pola 12, ali mi ćemo i to malo skratiti, jer mi imamo posle nekih 45 minuta da pripremimo te prostore gde će oni polagati. Sam test traje tri sata i to je za njih verovatno naporno. Učenicima koji budu dobro uradili, ocena iz predmeta koji budu polagali, bit će upisana u dnevnik. Onima koji ne pokažu dovoljno znanja, rezultati sa testiranja neće ni na koji način uticati na školske ocene. Prva generacija koja će polagati državnu maturu su sadašnji učenici drugog razreda gimnazije, četvorogodišnjih srednjih stručnih i umetničkih škola. Njih maturski ispit očekuje na kraju školske 2023. 2024. godine.